Gledati Napoli, PSG i Liverpool, to vredi gledati. Za sve te utakmice. 7.500, tako da se nadamo pobedama. To je sever ili jug? Mi smo za jug, mi smo malo penzioneri, oni su momci za sever. Danas veteni. Je moglo i da se uči malo, a? Je li izgubljen dan? Nije, ovo je ispunjen dan. Pamte nekad veći red, recimo? Kako ne? Pamte. Bilo je ranije mnogo veći. Pa protiv Lacije, na primjer, je bio mnogo veći red. Šanse su nam odlične, ali imali smo, da kažem, jedan problem na blagajni. Na sajtu je pisalo da članovi mogu da uzmu po dva paketa, ali nažalost danas je, znači, samo po jedan paket može da se uzme, a drugi će u ponedeljak tek doći. Hoćete doći u ponedeljak? Pa probat ćemo. Sigurno. Da li će biti preprodaj, šta mislite? Sigurno, to se uvijek dešava. Koje će da dostigne cenu? Pa recimo zajedno. Recimo za Napoli. Pa zajedno 20% sigurno više. Možda i više. Hoćemo ići van? Hoćemo, vjerojatno Pariz. Pariz? Da, najvjerojatnije, pošto Napoli će vjerojatno biti rizično, možda nam i neće dozvoliti gostovanje. Liverpool je mnogo daleko i viza, ali Pariz je nekako, neka sredina. Biće karata, naravno. Biće karata, hvala Bogu. Biće i na crno možda. Neće na crno. Biće. Vredi li dati toliko novca? Mnogo to novca? Skupe karte. A vredi bubreg dati, što da ne? Nisu. I bubreg bi dali za zvezdu. Hvala Bogu. Tako je, dve emocije i život. I vredi. Prolazimo grupu. Grupu? 100%. Pariz. Živite u Parizu? Da. Pa došao sam za karte, bit ću i tamo i ovde. Kako je interesovanje tamo naših ljudi? Isto kao i ovde. Ogromno interesovanje. Mnogo je zvezdaša širom sveta. Hoćete imati tamo karte, hoćete? Pa naći ćemo. Mi smo Srbi, naći ćemo. Šta piše francuska štampa za zvezdu? Pa, mi njima nismo mnogo interesantni, ali oni su nama.